Zašto sam rekao se plaši? Da li će ljudski um, da li će ljudski rad, da li će naši odnosi da budu ogroženi ovom veštačkom inteligencijom? Pa ne, u principu ako se koristi... Ne, možda sam ja laik, ja sam se ogradio. Mislim, ako se koristi na pravi način, evo ja mogu da kažem neko moje iskustvo od kad se cela ta priča pojavila, ovo je neka, ovo što mi sad nazivamo veštačkom inteligencijom, to već postoji već 50 godina i više, međutim to je stvarno išlo, da kažem, napred. I sad ceo bum se desio pre nekih godina i po dve godine kad se pojavio onaj oblik veštačke inteligencije koji može da simulira i da generiše, da kažem, razne sadržaje na isti način kao što bi to mogao čovek da radi. E sad ja neću da ulazim u detalje i da, mislim, malo je tehnički komplikovano. A šta će čovek da radi? Da objašnjavam kako, kako to radi iznutra. Ne, praktično samo da pričam, ali, da razumeju ljudi. Ali moje iskustvo je jako pozitivno, zato što u principu ako vi to naučite da koristite na pravi način, to zaista može da vam bude pomoć u radu. Mislim, evo daću vam sad vrlo par praktičnih primjera. Tako. Evo recimo, znači vi pišete članke, vi možete da date teze sa činjenicama, jednostavno da napišete u Word dokument ili ne znam gde. I onda kažete, ok, napiši mi članak na bazi tih teza i činjenica, on to sve lepo, i čak možete da napišete dodatne instrukcije, hoću ovakav stil, hoću formalan stil, hoću malo opušten stil i tako dalje. Jednostavno vi to dobijete u roku od, kažem, minut dva, dobijete članak koji vi opet posle... Ja moram da imam aplikaciju, program, da... Kako se... Kako je primu radni odnos? Ne, u ovom trenutku ne. Znači, svako ima pristup, da kažem, ChatGPT-u, recimo ovome. Znači, preko weba jednostavno samo možete... Jer mogu ja tebi da pošaljem teme da tvoj veštački novinar mi napravi tekst? Možemo da testiramo. Ajde da napravimo taj štos. Treba da vidimo samo koliko će to dobro da bude na srpskom, generalno na engleskom bude super, ali i na srpskom radi isto. Dobro, jer može Pixi da napiše šta će da igra, da mu veštački trener kaže, ej, igraj malo napad, bre, šta igraš odbranu. Može, da kažem, svi, kako on daje neke predloge i tako dalje, sad ulazim u tu priču, recimo, ajde sa strategije za fudbal. Tu su milijarde raznih parametara na hiljade utakmice i tako dalje unešene kao kao osnovica za treniranje tih modela. I ti modeli se treniraju kao i sportisti i on na bazi tog znanja koje je prikupio u treniranju tih modela, kad mu vi date zadatak, on kaže, ajde, šta ja znam o tome, evo sad kad bi vas neko pitao za radnički nešto, na bazi sveg znanja što vi znate onda bi se vaš brat naljutio. I jednostavno, znači, to je to. I onda vama modeli ili kad odgovarate na e-mail, znači jednostavno neko vam pošalje e-mail i tako dalje, vi imate sad te asistente gde kažete, ok, napiši mi odgovor, on napiše sve odgovor, vi ne pritisnete pošalji dugme odmah čim vam on to napiše, vi to pročitate, prepravite, šta god vam odgovara, ali vam on uštedi vreme, jer bi vi morali sami da napišete tih pola strane odgovora ili nešto, on vam da prvu verziju, a vi onda uradite, i to onda na kraju bude vaše, jer je prošlo vašu kontrolu, vašu... Jer ja mogu da autorizujem to. Kao moje, a ne ovaj... Tehnički sad se tu vodi polemika, ali da, u principu da. Kitimo se njegovim periodom. Ali kad pogledate stranu medicine, recimo, u dijagnostici, onda je to jako važno. Jer na osnovu ovo što je Bojan rekao, ovo je fudbal, ali to je neka vrsta zabave. Može li veštački doktor da reši karcinom? Da, upravo to je, recimo, sad je primer da kažem da su već izašli rezultati gde veštačka inteligencija vrši bolju detekciju raka na snimcima nego živi lekari.
U Americi sada, evo ja mogu da kažem što se tiče žena za mamografiju, na primjer, imaju sada su uključili veštačku inteligenciju u mamografiju. I sada vi snimak, ako ja sad idem svake godine, na primjer, na kontrolne preglede, dakle, što je vrlo važno za žene, na osnovu svih tih mojih parametara i mojih informacija koje postoje i tog, recimo, današnjeg snimka, onda se taj današnji snimak upoređuje sa svim mojim informacijama i još dodatnim informacijama koje postoje u toj osnovici ili u toj bazi podataka i onda može da se kaže ok, ja sam sada u rizičnoj grupi ili sa mnom je sve u redu ili moj sledeći pregled zbog nekih parametara mora da bude za 6 meseci ili za 2 godine. Se to plaća ako uđeš u... Ne, imate besplatne opcije, ali imate i opcije u stvari gde plaćate, ali to je nešto tipa 20 dolara mesečno ili tako nešto, ali onda imate neograničeno pravo. Sad ću ti postaviti pitanje koje će možda biti smešno. Gde je to? Ko je broj jedan? Je to imaginacija neka ili neko? Ne, pa to su kompanije kao i sve ostale kompanije, znači sad vi imate, sad... To je krenuo, boom je krenuo pre 2 godine i sad već krenuo je sa tom jednom kompanijom, OpenAI, koja se zove OpenAI, ChatGPT. Sad svi kad koriste tu priču, svi koriste ChatGPT, ali u suštini sad već ima gomila kompanija koje nude slične proizvode. Ja, može neko se keša tu da krade, da postoji autorizacija. Autorizacija čega? Pa to je moje. Ne, znači jednostavno ti modeli, odnosno ta veštačka inteligencija koja proizvodi ceo taj sadržaj gde mi njemu damo parametre, ona nama proizvodi, znači te kompanije prave te modele i tu su ogromne, tu su milijarde dolara da bi se napravio ti, recimo da bi taj model bio tako inteligentan i pametan da kad mu vi date zadatak da vam ga on reši, taj model je potrebno da se trenira sa 150 milijardi parametara. Naprijed. Ili raznih podataka. Znači, da. Podataka i tako dalje. Gde je zarada njihova, ako mi možemo koristiti? Pa njihova zarada, znači, evo recimo kroz naplatu, znači vi sad, ako želite to koristite, vi se pretplatite na to 20 dolara mesečno i to je to. I sad to budu milioni, milijardi ljudi koji to koriste. Ti kao neko ko se zalaže za to, gde je negativno? Ja recimo vidim negativno nekim stvarima koje meni znači smanjuje se broj radne snage, ljudi ostaju bez posla, sigurno će pasti na pamet nekome da onome iz Ukrajine ili ovome s druge strane zloupotrebi to. Ne, ali to moguće ili oni kažu stop? Ne, mislim sve ovo je prvo ostanje bez posla i tako dalje, znači vi kad pogledate ljudski vek i tako dalje, kroz, da kažem, kroz istoriju, nova zanimanja se pojavljuju, tehnologija se razvija, neka tehnologija gasi stara zanimanja, otvaraju se nova i tako dalje. Znači, vi nemate danas, na primjer, zanimanje daktilograf ili tako nešto, ili vrlo redko. Znači, jednostavno isto i ovo, ja kažem, neka zanimanja će da nestanu, ali ako vi koristite veštačku inteligenciju kao vašeg pomoćnika i tako dalje, znači to definitivno je prednost. Ono što je, da kažem, tu ste u pravu, izazovi su ogromni, pre svega halucinacija, znači, recimo, šta znači halucinacija? Znači da sam model vam daje pogrešne odgovore na neka pitanja, jer on to ipak radi na bazi nekih podataka, on što kažemo može malo da skrene sa pravog puta i zato mi uvek imamo, da kažem, u ovom trenutku razvoja tehnologije, mi uvek imamo ono što kažemo human in the loop, odnosno čovek je uvek taj koji na kraju mora da vidi, recimo i u ovom slučaju kad veštačka inteligencija detektuje i kaže, ej, ova žena ima kancer ili nešto, ipak doktor na kraju mora da pogleda i da potvrdi da je to dijagnoza, a neće odmah se rade terapije i nešto na bazi toga što je mašina rekla. Rekli smo, nećemo politiku, ali šta ako, recimo, neki političar ubaci, kaže, daj mi rešenja, ne mogu, hoću pobedim na izborima, lupa.
Pa mislim, svako to možda pobi, svako to možda ubaci i da kažem, model će da vam da neka rešenja, ali da će sad to da bude da dovoljno upali ili ne. I da će ljudi upali. Ajde, jednostavno... ovdje smo vam prostor. Ja imam probleme financijske prirode, blaba, organizacija, marketing i tako dalje. Šta da, da ga ja nakranim, da mi on pošalje i da mi da rešenja kako će oni da se razvije. Vi njemu date, vi njemu date činjenice i kažete, vidite ovako, ja imam, ne znam... Mi smo ja gubitaši tri godine, daj mi da budemo... Da, ali mi smo medijska kuća, imamo, ne znam, tržište od ne znam koliko, 150.000 ljudi tako ili je, ne da. Znam šta. Daj ti mi predloge kako ja mogu da unapredim svoje poslovanje. I sad će onda vam izbaci neku, da kažem, neku priču. I onda se sad, možda to bude, možda vam izbaci pet nekih predloga i možda vi kažete, ova tri, to znam i ja, to nisi morao da mi kažeš, ali ova dva su interesantna, nije mi palo na pamet. Znači, možemo i to.